Naučnici su razvili pilulu za vežbanje koja oponaša koristi koje bi donelo trčanje od 10 km. Da li je to alternativa fizičkom vežbanju, posebno za one koji zbog zdravstvenih razloga ne mogu redovno da treniraju, pilula cilja specifične puteve u telu, kako bi simulirala efekte vežbanja poput poboljšanja kardiovaskularnog zdravlja i sagorevanja kalorija. Pilula je još u ranoj fazi razvoja i potrebna su dalje istraživanja da bi se utvrdili njeni dugoročni efekti i bezbednost. Šta bi pilula mogla da donese, a šta bi eventualno mogla da pokvari, reći će nam primarius dr. Petar Borović, kardiolog. Dobar dan, dobrodošli u 150 minuta. Hvala lepo. Pazite, ja sam za lekove, ali ne prerano. Za nas je nezamenljivo kretanje. Zašto? 70 godina isti krvni sud vodi krv. Ostari. Krv je lepljiva. A kad se krećemo, tada se prvo ubrzava cirkulacija, ulazi kiseonik i stvaraju se specijalne materije, prostaciklini i tako dalje, koji zaustavljaju lepljenje, krv je lepljivo, zalepit će se za krvni sud, evo ti ugrušak i ako je u mozgu smrt i tako dalje. Na to nam je važno. Recimo, ljudi bave se kompjuterom. Sedi 8 sati savijenih nogu. A kad savijete cev, neko ne vodi ništa. Savetujemo, znači mladima savetujemo, svaki sat i po, ustanite, malo vežbice, da se cirkulacija aktivira, da prođe. Do prozora vrati se, radi na kompjuter. Dalje, nalazite se u avionu. Masa slučajeva srčanog udara, moždanog udara, noge su savijene, mali je prostor. I onda kažemo, radite nogama, igrajte, sidite do toaleta, bez veze, prošetajte koliko se može u gužvi, da bi se cirkulacija aktivira. Treća stvar, za krvne sudove. Oni imaju vazavazoru, prevedeno. Sam krvni sud koji vodi krv ima svoje sudove malene koji ga hrane. Ako se ne krećemo, staje sve. Dalje, dešava nam se stalno da se krvne ako pijemo alkohol. Ljudi pričaju bajka alkohol, alkohol je otrov. Alkohol je otrov. Znači, kad se pije alkohol, poremeti krvotok i vodi ga ka srčanom udaru. Malo proširi krvne sudove i tu napravi haos. U saobraćajkama. Više stradaju alkoholičari zbog tog oštećenja krvnih sudova. Dalje, neko ima povišen pritisak. Pazite, 46% stanovnika Srbije ima povišen pritisak. Kao mene to ništa ne boli. Ama, nemojte čekati da zaboli. 44%, 45% ima masnoće. Kod čoveka koji ima istovremeno, znači krv je gušća. Dalje, ja uvek mojim trudnicama kažem, i na ginekologiji se po pozivu klinike, kažem, dete će se probuditi, ko bude imao godinu i po dve, i kaže, mama, daj mi vode. Za srce strašno značajno da bi se krv razredila, skoči. Ko ti rekao da piješ vodu? Začin piješ vodu? Nismo naučili mamu. Voda se pije kad se posle doručka. To je pakao. Ne pije se, voda se pije prejel. E sad, ustali smo ujutru, krv je gusta, a ljudi čak popiju kafu. Kafa je diuretik. 7 puta više izluči vode nego što je bilo u šoljici. Organizam traži, daj mi vodu. Koliko bi ja vam rekao, ej, vi ste žedni, nema veze, piće sutra vodu, pićete sutra vodu, ajmo na slanu pršutu. Ne možemo. I danas ne tako. Ide jedno sa drugim, da. I danas tako, i sutra tako, i najviše srčanih i moždanih udara imamo u ranim jutarnjim časovima. I nastaju haos i problemi. Prema tome znači živeti zdravo. Pilula ako bude, slažem se, odlično. Ajde da uključimo u razgovor i Stefana Markuljevića, kondicionog trenera. Dobar dan, dobrodošli u 150 minuta. Dobar dan. Znate o čemu pričamo? Da je izmišljena pilula koja bi trebala da zameni fizičku aktivnost koja se postiže nakon trčanja 10 km. Primarius doktor, gospodin Borović je objasnio sada kako funkcionišu krvni sudovi i da zapravo pilula u većem broju slučajeva to ne bi bila dobro rešenje. Da li pilula uopšte može da zameni fizičku aktivnost? Moje neko lično mišljenje je da apsolutno ne. I ono što je, dosta sam čitao o toj studiji slučaja i ono što je za sada ustanovljeno je da neka hipertrofija, odnosno rast mišića postoji i to je ustanovljeno za sad na pacovima, na ljudima još ne. Ali ono što je jako bitno i što je napomenuto u toj studiji, da se planira da to bude dodatak ishrani kao suplement i pre svega ljudima koji imaju
nemogućnost da vežbaju. Znači, nepokretnim ljudima, ljudi koji imaju slabije srce i apsolutno ne, nažalost, za ljude koji su, Bogu hvala, zdravi i mogu da treniraju, da se bave fizičkom aktivnošću. Da, ali primjer, doktor Borović je upravo objasnio da zapravo ako ste starija osoba i ako niste bili do sada fizički aktivni, oprostite, i vi popijete sada pilulu koja menja vašu fizičku aktivnost trčanja 10 km, to ne zvuči dobro već u samom startu. Da, potpuno se slažemo, da. Apsolutno. Pazite jednu stvar, opasnost predoziranja. Doktor rekao, ja ću dve da bude bolje. Razumete? Napravit će haos. Pa ste vene. Masa ljudi ima vene. Ako sedimo, ko gumina cev, kad je savijete, voda ne teče. Savijena noga, kad hodate. Zamislite sad podatak, što bi kolega rekao. Srce je ovdje. Srce treba da povuče tu vensku krv iz noge. Znate koji je to napor? Srce kuca 100.000 puta danas. A kad se odmara? 0,03 sekunde. Ako pijemo kafu, prepolovimo odmor. Ako pušimo, napravimo pakao. Za pušenje, užasan pravi u organizmu. Ali ima rešenje. Znači, hoću da ostaju, ne mogu. Neka pređu na ove grejane cigarete. U njima je 60 do 90% manje otrova. I kad tu naviknu, neka pređe na elektronsku. I lako ostavlja. Ako treba, nek nam se javi. Vraćam se sudovima. Sad pazite, kad hodamo, savija se zatkolena jama, napravi vakum i povuče vensku krv ka gore. Kad hodamo energično, savija se ovaj prostor ovde i povuče krv ka gore. Znači, olakšavamo srcu. Kad dišemo, rekli smo kod prozora, što bi kolega rekao, dišemo duboko, dijafragma napravi minus pritisak i krv ide gore. Zamislite, srce treba 100.000 puta u minutu 5 litara krvi prođe kroz srce. I ono treba ti 5 litara da vuče, lako će da gurne dole. E sad, zato je hodanje važno, znači koristim priliku. Naši građani ne hodaju. Ako imaš auto, nemaš prevoz za 20 metara, ja ovdje da pređem autom. Hodajte, izađite u prirodu. Ko ima kao Beograd? Dalje, napravite dan odmora. Žene najviše stradaju. Jedan dan nedeljno neka posveti vreme sebi. Neka izbjegavaju stres. Kaže muškarcima, kad si zadnji put rekao ženi da je voliš? Ona to zna. Pa reći joj. Ali evo, staste, da li u stvari dobro pitanje? Da li bi se izgubio pilulom? Pazite, ja se uvijek vraćam na Ozempik. Ok, nema veze, ali znate, svi znamo o čemu pričamo. Znači, najlakši recept za gubljenje kilaže je popiješ Ozempik, podigneš sebi nivo šećera u krvi, odnosno insulina, to popije i pojede šećer, to baciš telo u disbalans, telo to samo reguliše, međutim ti veštački svoje telo dovodiš u disbalans. U fizičku aktivnost, da. Uz fizičku aktivnost. Da li misliš da bi ovakva vrsta leka mogla da doprinese tome, jer znaš i sam kako ljudi u teretani vrlo konkretno funkcionišu, a to je da, evo, kao što je i primjer iz doktora primetio, to je neću popiti jednu, popiću dve, jer će rezultat biti jači. Tako je. Ili bolje. Nažalost, ono što treba da bude pouka ove emisije je da pilula sigurno neće pomoći ljudima da im izbaci fizičku aktivnost. Narod mora da se bavi time, mora da se vežba, da se trenira. Odličan je primjer dao kolega. U teretani imate jako puno klinata koji kažu, ako mogu da ne radim noge, meni noge nisu potrebne. Ja kažem, nije poenta u mišićima nogu. Poenta je da to srce upumpa krv do lista i dole do pete. To je poenta jer jačanjem nogu bit ćeš zdraviji. I ono što je jako dobro, i ako uzima neke dodatke, iskreni suplemente, odnosno koncentrisan suplement, jako je bitno da iščita o tome i da zna o čemu se radi. Ali fizička aktivnost, ono što sigurno neće moći da postigne pilulom, je onaj psihološki efekat i ona proizvodnja dopamina, serotonina i tih nekih efekata sreće i radosti i zadovoljstva. Vi ste profesionalni trener. Sad pričamo, ok, ja sam vas najavio kao kondicionalnog trenera, ali ste profesionalni trener koji radi sa grupom ljudi. Ne radite, radite verovatno i pojedinačne treninge, ali radite sa grupom ljudi. Da li se gubi socijalni aspekt treniranja ako vi uzmete pilulu i ostanete kod kuće? Apsolutno da. Apsolutno da. Pa kao što je, evo sad, mislim, možda nije baš ista priča, ali zaporediti da krenuli ste sa programerima koji su radili od kuće i evo sad vidimo da nakon korone ipak ti programeri počinju da rade dan, dva, tri nedeljno u firmi, jer nijedna firma ne može da funkcioniše ako to nije neki kolektiv i taj neki osjećaj zajedništva i osjećaj zajedničkog guranja ka nekom cilju. To što si možda kući unao pilulu i što si preležao u krevetu, pojao čips, popušio cigaru ili kako god, sigurno neće doneti nešto dobro i sigurno ide u pravom smeru. Ja imam tu sreću da radim kao kondicioni trener odbojke reprezentacije, da radim i sa vrhunskim sportistima i da radim isto tako u svom prostoru sa nekim klijentima koji su, da kažem,
samo vežbači koji to radi iz rekreacije. Ono što je najveći efekat tih ljudi koji treniraju samostalno je upravo taj neki osjećaj zadovoljstva kada završiš trening. I često meni vežbač kaže, toliko mi je danas teško, baš mi je naporno, ali znam da kad budem završio da će to biti taj osjećaj koji treba da budi i da će to da me povuče da dođem i sledeći put. Jajte, evo, zanima me sad pitanje za obojicu zapravo, ali i sad, kada prošlo ovih 10 minuta razgovora, pa me zanima. Za koga je onda namenjena ova pilula? Pa dobro, farmacija rade svoj posao da pomogne. Plug koji ne ore, zarđa. Plug koji ora, sija se. Prema tome moramo da radimo, zadovoljstvo je raditi, hodati i tako dalje i činiti dobra dela. Svi smo pod stresom, vraćam se još jednom toj temi. Odnesite nekom. Znate ono u porodici, kad žena se, ne znam koliko se to često događa, kaže mužu, sretan sam kad sam te upoznala. To je eustres, prijatan stres. A distres je ružan kad kaže, e, bila je moja majka u pravu, nisam se ja trebala udati, mogla sam se i bolje udati. Znači, ima distres, ima eustres. Eustres je dobar, koristan, a distres je tužan, ali može ga sa orhidejom ispraviti. Belo. Gospodin Markuljeviću. Moje apsolutno mišljenje je da je to namenjeno ljudima koji, nažalost, nemaju mogućnost kretanja, koji nemaju mogućnost treninga, koji imaju, vjerojatno, i negde slabije srce, ali to opet, pritom u istraživanju kažu da smo jako daleko od te pilule, a i kada dođe, ja verujem da će biti jako teško doći do nje, da će morati ozbiljni stručnjaci da se bave time i da će morati ozbiljna testiranja se prođu za ljude koji će moći da koristiti. Sa čime se, vrlo konkretno, neka bude i posljednje pitanje za vas, sa čime se srećete sada u vašoj profesionalnoj karijeri? Šta je to što vama pravi brigu ovog trenutka kada su profesionalni sportisti u pitanju? Meni pravi brigu to što ja imam priliku da radim. Ja sam ove godine bio u Parizu sa odbikašima Srbije. Imao sam tu čast da budem sa 10.000 najboljih sportista na jedno mesto, koji osjeća neki fenomenalan. S druge strane, po povratku, prvi dan sam došao kod sebe u teretanu i sačekalo me par nekih novih klijenata, dece do 15 godina koji imaju određene probleme. I kad kažem probleme, ne samo da nije fizički aktivno, to su deca koja treniraju, da li odbojku, da li košarku, da li fudbal, dati im neku najprostiju vežbu čučnja bez ikakve kilaže, to, nažalost, izgleda jako loše i danas su zglobovi postali jako, jako loši. Krive su kičme, ravna su stopala, kolena koje idu unutra, sve veći i veći broj povređenih. I, nažalost, često kažem, Bože, ako su ovakva deca, ona koja treniraju, koja su fizički aktivna, koja imaju pet puta nedeljno treninge, kakva li su deca koja sede za kompjuterima, koja igraju igrice, i to je nešto, to je neki smer u kome ćemo morati, ako ne razmišljamo već sad, da debelo kasnimo, koji ćemo morati da rešavamo, i siguran sam da će u nekom narednom periodu biti otvaranje nekih centara koji će samo baviti korekcijom. Korekcijom pravilnog sedenja, pravilnog ustajanja, sve ono što smo nekada, pa i moja generacija, verujem i vaša, radili na ulici nesvesno, to ćemo danas verovatno raditi u fitness centrima i u nekim teretanama. Hvala vam što ste ovo izneli, zato što ste upravo dali odgovor na pitanje zašto nastaju ovakve pilule. Zato što ne možemo decu da nateramo da nešto rade. Tako. Inače, u posljednjih 20 godina, kada odete u Zavod za sport, u Košutnjaku, reći će vam da deca su nekada radila 10 sklekova ili 10 zgibova ili 10 trbušnjaka, danas ne mogu da urade ni jedan. Sa devojčicama je situacija još katastrofalnija. Voleo bih da napomenem jednu stvar, da ovo kažem ne kao nešto što se hvalim, nego kao neki motiv drugima. Pretpostavljam da deo publike zna za moj slučaj i za moju Sofiju, za moje dete koje ima SMA. To je dete koje od druge, treće godine trenira po 5 sati dnevno zato što mora. Zato što mora, i nju danas kada pitate, njenih 5 sati je potpuno normalno da ona trenira, i njena dva slobodna dana su dva slobodna dana kao što ih ima i svako drugi. I ono što želim da kažem drugima je da nemojte da dolazite u situaciju da morate. Mnogo je lepše da tamo idete sa uživanjem i sa zadovoljstvom nego da dolazite u neke situacije da je to mora da bude obaveza. I napravite taj prvi korak, nije teško sigurno. Gospodo, hvala vam najlepše na gostovanju 150 minuta. Hvala.